Spojke u mom životu ne isto treba. Ovaj, svaka saradnja da poslovna je normalna, ali da ja trčim za... Ovaj, što se tiče ja toga, pevač. Ja ovdje koliko sam Vojke to upoznao, stvarno mislim da je, da je korektan i dobro moment. Sara kaže nešto oko pesme. Da. Ne, ali da se ja plašim da se ne... Evo, u šanku, u pabu sam uzela, skirala pobicu, stavila skroz na drugi kraj pabu. Čulo se. Da, znači, o tebe se zašto se čuo? Zašto postoji mikrofon iza tebe? Mikrofon iza tebe, kao ovaj ovdje. Nisam želao da se išta čuje. Mikrofon kao ovaj ovdje iza tebe. Isti ovakav mikrofon ti u babu, Saro. Isti ovakav. Nisam želao, dobro, okej. A to nema u tunelu. Nisam želao. A to nema u tunelu. Mogu da kažem reč? Pa ne, nisi u pravu. Jel mogu jednu reč? To nema u tunelu, a u babu ima. Mogu jednu rečenicu da kažem? A možda nisi u pravu. Jel mogu ja da kažem jednu rečenicu? Jel mogu ja da kažem jednu rečenicu? Kad pišam u tunelu, pogledam i ja čak, okay. A u pabu ima. Znači, nisam želela da si isto čuje, jebi ga, čulo se šta je, tako je. Mnogo mi je bilo loše pa se čulo. Ovaj, kad mi nije bio blam ništa da se čuje, kad je sve moglo da se čuje, imala sam bubicu i u tom šteku TZV i u prolazu. A što nisu se štekala u prolazu onda ako si imala bubicu, ne razumem? Zašto nisam želela da ljudi vide moju facu kako plaća? A što si mislila da neće snimiti? Vidimo mi se pomeranja i moje dupe. A što si mislila da neće snimiti? A šta da snime neki šator tamo, nešto, šta? Pa naravno da jeste, ali na šta neko... Kad nije ti okej, kad imaš raspravu sa dečkom kako plačeš. I ne vidi se uopšte ni da smo vodili ljubav. Mi smo mogli da igramo šmurke. Što se tiče ovoga, isto mislim, u prošlom suđenju sam rekao isto da mislim da... Pa čemu? Milan će samo se... Ovaj, mislim isto tako da... Šta? Da ovo što Sara radi, da je to potpuna taktika. I mislim da ona sve to radi zarad realitija. Što kažete, 5 meseci je nije bilo, sad se probudila. Milane, brate moj, Milane! Realno. Ovaj, mislim da Sara to sve radi smišljeno, kao što je Mića rekao. Mislim da je Vojki gledao snimak ovdje kad su sedeli ja i Sara. Ja sve ovo sad što govorim, ja sam to rekao za Saru. I da mislim da je folirant i da mislim sve ono što je, većinu što je Mića rekao, da ja to isto mislim. Ovaj, tako što se tiče vezane situacije za Macu direktno, mislim da ona brani Macu samo zato što je Maca tu u manjini, zato što je svi napadaju i zato što onda narod kaže vidi je jadna Maca, kao a evo i Sara njena koja je brani. Znamo isto da Mačići pozdravljaju Saru, naravno samo naravno zbog Mačića i zbog svega, jer znamo da dosta ljudi podržava Macu. I onda kao, ajmo mi uz Macu da bi ostali do kraja. Što sam ja? Najgora stvar u svemu, mislim da je to što... Što iznosim istinu i to vas pojedince boli. Jedino po mom mišljenju ko se ovdje predstavio kao pevačica su Teodora i Andrijana. Ovaj, sve ostalo, mislim da ste zašle najgore vaše karakterne osobine. I sve ono najgore što može da izađe iz vas. Mislim da niko neće pamtiti Saru Reljić kao pevačicu, nego će pamtiti kao nekoga... Hvala. Morile su me svađa što. Ja to mislim, ja ne mogu da budem fej, da pričam da to je divno, ne mislim. Završna reč! Dobacivo sam ti ovdje sve vreme, sve koji ustani reč. Završna reč, Milan! Ja moram ustaviti na stavu. Piše malo! Ovo je završna reč! Nije dosta. Bane! Kao što sam rekao, ovo je sad otišlo malo u drugom pravcu. Totalno smo odmakli od teme, nema veze, sve je ok. Muško, Milice, Bane, molim vas, samo kao što sam rekao na početku, ja se Sari izvinjavam za uvredu. Ali opravno uvredu, ali se izvinjavam. Ali sam to u tom momentu mislio. Ali sam je uvredio, ko što kaže i piše u pismu. Bane! Ja sam zbog toga izvinjavam. Kao ženi. Što niste tu? Koje sam uvijek. To je sve što ću reći. Ostalo sve stojim kod onog šta sam rekao, šta sam izneo i šta sam mislio u tom momentu. Izvoli, Sara, završna reč. Šta reći posle svega ovoga, ono... Ne sinoć, nego kad je bilo to. Ono je bilo pre što mu je teklo. Je li bio dobar seks? To nam reći, eto, za početak. Za početak. Pozvaćemo te sljedeći put, pa da prvo sama proceniš. Evo, svima nama, reći. Znači, zadovoljni svi, eto, evo. Pustite da kaže! Velika je to ljubav u pitanju. Verujem. Ništa, šta reći, ja ne zaplakati ovdje. Da, baš tako. To je to, šta? Tako su i mi rekli kad su pisma stigli. Da. Pa šta, ja sam sve ovdje rekla šta sam imala.
I više nešto treba. Bane je najbolje, eto, tu rekao, opisao. Najgora... Sad ta patetika opet. Jeste, patetično je jako. To ti tako pričaš. I... To je to, šta reći. Pa sad neka ljudi procene, a i kako god da procene... Narod će proceniti, glasat će, naravno, pošto si žrtva. Ovako, sad ćemo glasati, jednako kako glasate, tako ću doneti presudu. Ne budem pristrasna tako nešto i da me tu ne prozivaju. Ajde, ko misli da je Milan kriv za to što je uvredio Saru u klubu, odnosno u kazinu, kad je bio incident sa Macom i Borom? Ko misli da je kriv? 4, 5, 6, 7, 8... Ja priznajem da znate, slobodno glasajte. Pa on je njoj izvinio. Ovo je samo za uvredu. Uvreda treba ženi. Ne treba da bude kriv. Tiše malo! Samo uvreda. Mila govori sve ovdje da prizna krivicu. Da. I da toga stoji. I onda ti pitaš... Da, pitam. Želim da čujem šta vi mislite. Zvade se šta. Da, želim da čujem šta vi mislite. Pušte se malo ovo. Zato što su mnoje... Samo sekund. Ovdje su mnogi priznavali krivice i sudije su govorile da nisu krivi. Tako da želim da čujem šta vi mislite. A slušaj ovo. Šta je problem? Ne, ne, daš je vodu. Znači, 12 izvirine da ljudi nekako šta misli. Kaže, ko misli da je bila kriv? Diglo se pet ljudi. Ne, ljudi. Slušaj ovo, pet ljudi se diglo. A onda Mila kaže, ja sam priznao slobodno glasiti, onda se digne 2. Nije tako bilo, jel? Pa to ja je priča. Nije tako, jel tako bilo? Piše malo! Čitajte šta piše u tužbi. Ne lupajte gluposti. Ne piše samo za uvrede, pročitajte. Da. To je poenta. Sara je podnela tužbu protiv Milana, jer je na žurci u svađi sa Majacom izređao i nju. Sara navodi u tužbi da ju je najviše iznerviralo to što je bez ikakvog razloga bila kolateralna šteta i što je pretrpela ozbiljne uvrede. Da li mislite da je Milan kriv? Ne. Da. Evo, ja se ne bojim Milana. Kriv, da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ljudi! To se verovatno misli na uvredu u smislu da je rekao da je kud. Jeste, malo previše. Do toga jeste, ali... Niti on vrijeđa bez razloga, niti on. Ko misli da nije kriv? Meni neko kaže kurva. Ko misli da je kriv? Milan nije kriv. Ne, mogu da kažem toleranti klasika, ono. Dobro, Milan je kriv... Neka dobije li te miski. Da vam je izmasira. A ne, može to samo Marti i ja. Ne, može to ponovno. Ne volim to odmah, ne može me niko da naređe odmah. Ja od juče imam stav i dostojanstvo. Hvala, suđenje je završeno. Masirat ću.